Dobar dan svima i hvala, hvala što ste me u ovolikom broju sačekali. Mnogo sam puta bio u Rumi i nisam na ovakvo gostoprimstvo nailazio. I slobodno spustite zastave da nas vide i oni ljudi iz poslednjih redova. Nije... Želim samo nekoliko, neću vas zadržavati da se smrzavate, ali nekoliko važnih stvari čini mi se bih želeo da vam kažem. Pre svega, mislim da smo za Rumu u prethodnih 5 godina, iako je prirodno da nikada nismo sobom zadovoljni i rezultatima koje imamo, mislim da jesmo dosta uradili i sam sam učestvovao u otvaranju čak 5 fabrika ovde u Rumi. I zahvaljujući i opštinskom rukovodstvu i rukovodstvu pokrajinskom, ali i radu svih nas, uspeli smo da menjamo stvari ovde. E sad, ostalo je još mnogo stvari da se napravi. Ono što je za Rumu važno, to je da uradimo konačno kompletnu kanalizacionu mrežu koja je čak 103 km zbog veličine opštine, zbog mnogo udaljenih sela jednih od drugih, ali time bi Ruma postala jedna od veoma uređenih opština koja može da se meri sa najrazvijenijim opštinama u Austriji, Nemačkoj i mnogo boljim i razvijenijim zemljama. Istovremeno, ja verujem da još mnogo puteva, mnogo asfalta treba da postavimo i za sve je to važno da imamo stabilnost, da imamo sigurnost i da imamo dovoljno novca. Danas su prilike u svetu takve da malo šta možete da garantujete, ali je zato još važnije, važnije nego ikada, da čuvamo stabilnost i da vidimo šta je to što možemo da uradimo da bismo osigurali sigurnost za našu decu. I kada govorimo uvek, ljudi kada se pojave na ovakvim skupovima i hvala svima vama koji ste na terasama, na prozorima svojih kuća, zgrada. Dakle, kada govorimo na ovakvim skupima, ljudi obično misle neko je došao da kaže nešto protiv nekoga. Ja za razliku od svih onih koji će da posećuju Rumu u narednim danima i koji su je posećivali, nemam potrebe i neću da govorim ništa protiv bilo koga. Ja mislim da ljudi u Srbiji na kraju krajeva sve razumeju. Da je ljudima u Srbiji na kraju krajeva sve jasno. I danas kada imamo tešku situaciju u svetu, kada bi mi u Srbiji po prvi put mogli, zahvaljujući pametnim odlukama, da ostanemo po strani, da sačuvamo svoju decu, da sačuvamo svoju budućnost, moramo da razmišljamo hoćemo li imati dovoljno nafte, gasa, uglja, struje, svega. I imat ćemo pre svega zahvaljujući vama, dragi prijatelji. I ovo nije nikakvo dodvoravanje, pošto to nikada ne radim. Imat ćemo zato što smo vodili ozbiljnu politiku, a vi ste bili ti koji ste ozbiljnu i odgovornu politiku podržavali. Ja nisam došao da vam kažem za 6 meseci živećete kao bubreg u loju. Ali ako vam kažem da ćemo da uradimo kanalizacionu mrežu, onda vi dobro znate da ćemo da uradimo kanalizacionu mrežu. Ako vam kažemo da ćemo u mnogim od naših sela da uradimo dodatne atarske puteve, da ćemo da uradimo dodatni asfalt, da uredimo taj asfalt, da popravimo putnu mrežu na teritoriji Rume koja je jedna od najvećih opština, a ne zaboravite da će kroz Rumu da prođe autoput Novi Sad, Ruma, Ruma, Šabac, dakle Ruma, Rumi će sutradan za neku godinu i Novi Sad i Beograd biti na svega 20-ak, 30, 35 minuta, dakle to su velike pogodnosti za dolazak novih investitora, za nove fabrike, za povećanje cene kvadrata u svim selima, ali ovde u gradu, u rumskoj opštini, ali i u svim ostalim sremskim opštinama. I to su stvari koje ostaju. I sad moje pitanje za svakoga od vas je da budemo fair. A kad smo mi to ljudi, osim što ste slušali po predizbornim mitinzima, kada bi obično dolazili političari da vas obmanjuju, a kad smo mi to stvarno mislili ljudi da će da se napravi autoput Ruma-Novi Sad sa tunelima ispod Fruške gore? Kada smo to stvarno verovali da je moguće? Ja imam prijatelje u Čačku i pitao sam ih
ti Srđane to znaš i koga, pitao sam ih, kažem, a koliko puta sam bio, ja mislim jedno 50 puta u Čačku i svi mi govore, e, pusti taj autoput, pričaš nam gluposti, svi su nam pričali od 45. na ovamo. I svi su pričali od 45. na ovamo, mi smo ga izgradili. I u ovom trenutku gradimo 10 autoputeva po Srbiji. U ovom trenutku gradimo i brzu prugu Beograd-Novi Sad. Ono što je za vas važno, gradimo... Ono što je za vas važno, gradit ćemo i to do 160 km na sat prugu Beograd-Pazova pa sve do Šida, što će ceo Srem dodatno da uveže, da nam otvori taj drugi koridor prema Hrvatskoj, prema Sloveniji, Italiji i Austriji, dakle sem ovog koridora koji imamo gore prema Mađarskoj. Time stvaramo sve uslove da Ruma bude bukvalno idealno mesto. Ostaje nam ulaganje u zaštitu životne sredine, u turizam. Posle toga teško je zamisliti lepše mesto za život od vaše i naše Rume. I mi smo to sve uspeli da uradimo bukvalno zahvaljujući vama. Zato što znam ja da u današnje vreme, posebno u vreme socijalnih mreža, nije lako, gotovo da nije moguće biti na strani onih koji ne sipaju uvrede, klevete, psovke. I zato znam koliko je teže vama koji biste da pokažete poštovanje za nečiji rad, koji biste da pokažete odgovornost i ozbiljnost u odnosu na one koji nemaju nikakvih obaveza, kojima lako, jednostavno, da samo kažu da nigde ništa ne valja, da kibicuju, da dobacuju sa strane i da onima koji guraju kamen uzbrdo smetaju i da im ne dozvole da taj kamen podignu na to brdo. Ali nekada je Delano Roosevelt govorio pametno, odlična je ta rečenica, slava pripada onima koji rade, onima koji su u ringu, onima koji su prljavi od znoja, ponekad i od krvi, ali koji se bore za svoju zemlju, koji se bore za svoj narod, a ne onima kojima uvek nešto smeta, kojima uvek sve smeta i koji samo traže izgovor za neku ružnu reč. Jel vi mislite da ja ne bih mogao da govorim satima i danima ovde o našim političkim protivnicima? Satima i danima. I o svemu onome šta su u našoj zemlji ostavili. I o svemu onome kako su urušili. A vidite, neću ni jedno ime da pomenem i neću ništa o tome. Govorim o tome šta jesu naši planovi, šta jeste naš program. A da bismo sve ove autoputeve, pruge izgradili, nove muzeje, nova pozorišta, nove trgove, parkove u gradovima, kanalizaciju i u gradovima i u selima. Da bismo sve to ovde mogli da napravimo, potrebni su nam stabilnost i mir. Potrebna nam je odgovornost. Dosta je bilo da naša deca ginu. Politika naša je da čuvamo našu decu. Malo dece imamo, moramo da ih čuvamo i da pokušamo da ih imamo više u budućnosti. Zato što bez naše dece... Moramo da gledamo da imamo odgovoran pristup u ekonomiji. Neki se hvale, pa mi ćemo za mesec, dva ili tri da povećamo, kaže, plate. A znate kako? Pa tako kao i prošli put, pa ćemo da ostanemo bez penzija i bez penzionera, koliko su neodgovorni. To mora da ja raste ekonomija, pa kako povećavate plate, povećavate penzije. I posebno morate da vodite računa o penzionerima, jer je to osetljiva grupa. Morate da gradite domove zdravlja, kliničke centre. Mi smo izgradili 135 ukupno kliničkih centara, bolnica i domova zdravlja u Srbiji. Za to vreme oni su izgradili 0 ili 1 za 12 godina. Dakle, samo da vidite, a to je nešto što je životni standard. To je nešto što je važno za našu decu, ali i za naše roditelje, za naše bake i deke, za sve naše ljude. I dve reči. Znam ja da u Srbiji svi za nekoga navijaju i kada gledamo svetske sukobe, svi za nekoga navijaju. A ja nekako po prvi put bih voleo da svi vi, dragi prijatelji, i da svi mi zajedno razumemo samo jednu stvar. A to je da mi imamo jednu zemlju. Nemamo dve,
nemamo tri. Možemo da volimo koga hoćemo. Da nam se ne dopada Bog zna ko. Ali da je ponekad pametno da se izmaknemo iz svih tih svetskih događanja. Da čuvamo svoju zemlju. Da gradimo svoju zemlju. Da nam ne pustoše manastire kao što su radili pre 500 godina, da nam ne ubijaju decu kao što su radili pre 23 godine. Da se to nikada ne ponovi i da to nikada ne zaboravimo. Naši politički protivnici kažu da oni ne mogu da kažu da nikada neće ući u NATO i da bi bilo moguće da uđe u NATO. A ja im kažem, mi smo pokazali ovih 10 godina da smo u stanju da izgradimo svoju vojsku, snažnu i jaku, da imamo vazduhoplovstvo i protivvazdušnu odbranu snažniju nego ikada, da imamo armiju opremljeniju nego ikada, jer mi hoćemo da sami čuvamo svoje nebo, da sami štitimo svoju zemlju, ne treba nam NATO. NATO nam nije pomagao kada je ubijao Milicu Rakić i kada je ubijao malu Sanju u Varvarinu. Ja ne mislim da su ovo velike reči, jer nama nije potreban nikakav sukob ni sa kim. Naprotiv, nama je potreban mir i sa njima. Ali to što nam je potreban mir ne znači da smemo da zaboravimo šta se dogodilo. Ne znači da smemo da smetnemo s uma da je neko protivpravno, bez ikakvog razloga, ubija ovu zemlju. Što bismo im se priključivali? I sada i danas vidimo da možemo da imamo dovoljno snažnu vojsku da odvratimo svakog protivnika. Da bismo sve to mogli, da bismo mogli da nastavimo ekonomski rast. Vidite, pre 6-7 godina, čak i tada kada smo teške reforme provodili, ljudi su mislili da mi možemo da budemo prvaci Evrope samo u košarci, odbojci, rukometu, vaterpolu, tenisu, sa Novakom. A danas smo u ekonomiji u poslednje 2 godine zemlja sa najbržim rastom, najvišom stopom rasta. Ej, mi Srbi, građani Srbije, izvinite, ne samo Srbi, naravno Srbi i svi ostali, dakle, uspeli smo da pokažemo da smo u stanju da radimo brže i bolje od ostalih, da u ekonomskom rastu budemo bolji od drugih. Ne samo da svoje znanje i svoju marljivost ostavimo u Nemačkoj, Švajcarskoj i Austriji, a i ti ljudi su nam strašno potrebni. I te ljude ćemo da molimo da se vraćaju i pravit ćemo posebne programe u budućnosti, da dođu, da se vrate u svoju zemlju, da nam podare svoje znanje, da dođu, da ostanu ovde, da budu zajedno sa nama, da se bore za ovu zemlju, da budemo još uspešniji. Vidite, mi smo uspeli u ekonomiji da budemo i da brže uspešniji i da brže rastemo od svih evropskih zemalja. Pa to je ono što nam treba u godinama koje dolaze. Zato je potrebna odgovorna politika. Zato izbori nisu igra. Izbori nisu igra. Izbori nisu da sednete ispred svog televizijskog aparata i kažete, e, baš mi se sviđa kako ovaj govori. I baš lepo ova govori. Nije važno kako neko govori. Mnogo je važnije šta neko radi. Mnogo je važnije kakva su dela iza nekoga i da li je neko dovoljno sposoban da to provede u delo što kaže i što govori. I ja mislim da danas, kada kažem da država nije igračka, kada slušam neke ljude koji kažu za 6 meseci bit će sve bolje, 100% plate, 300%, e pa ljudi, da to postoji negde u svetu, to bi neko u svetu uradio. Pa to ne postoji nigde u svetu. To ne postoji nigde u svetu. Ti koji vam kažu da će za 6 meseci sve da bude 100 puta bolje, pa pitajte ih što nije bilo bolje u njihovo vreme i pitajte ih, a gde to ima u svetu? Pa ćete onda da vidite da nema nigde i znaćete da takvim ljudima ne morate da verujete. A ono što vam mi kažemo, vi ste sada videli da to činimo i da ćemo to da uradimo. I autoput do Rume iz oba smera, dakle iz smera Šapca i iz smera Novog Sada, je nešto što će Rumu da načini najboljom destinacijom za sve investitore, ali jednom od najboljih turističkih destinacija u celoj Srbiji, na domak Beograda, na domak Novog Sada. I sve to treba da iskoristite. Ali zato vas ja molim, 3. aprila, samo pokažite odgovornost. Nemojte da vam je teško. Ne vama, molim i sve druge. Jer ja sam video, dobio sam sliku u automobilu pre pola sata. Kažu, ima skoro 4,5-5 hiljada ljudi u Rumi. Ja kažem, ljudi, to nije moguće. Sve da su dovodili ljude iz svih sela i da su dovodili iz,
Inđije i ne znam odakle, pa ko će da skupi 5000 ljudi po ovoj zimi. Ali vam hvala na tolikoj podršci, hvala vam što vam nije bilo teško da me sačekate. Zato što ja mislim, samo hoću ovo da vam kažem, 5 godina sam se zajedno sa mnogim ljudima u našem timu borio za ovu zemlju. Bilo je teško vreme sad letos, imali smo mnogo problema. Dok drugi ljudi mogu da idu na odmore, mi nismo išli na odmor, borili smo se za našu zemlju. I uglavnom bi se podsmevali tome. Uglavnom bi pravili štoseve od toga. Viceve bi pravili. Ali dobri domaćini i odgovorni ljudi se nisu smejali tome. Oni znaju da poštuju nečiji rad. I zato molim i vidim mnogo mladih ljudi ovde. Samo jednu stvar, kada čujete, ima u nekom našem spotu jedna stvar koja mi se ne sviđa. Divni su spotovi, ali ima jedna stvar koja mi se ne sviđa. Kaže, ne moraš mnogo da se trudiš. I zamerio sam im tu rečenicu, to su neki naši klinci uradili. Ja sam rekao, ne, ne, moraš da se trudiš. Nemoj da očekuješ da stvari padaju sa neba. Moraš da se trudiš, moraš da radiš, moraš da se boriš. To je naša politika, a ne padaće stvari sa neba. I ja sam, pričam ja njima, nekada sam bio u nekom selu, neću vas dugo zamarati, u nekom selu Medoševac, oni u Nišu kažu Medoševac. I sad završila se tribina neka, mi smo im govorili šta mislimo. I priđe neki domaćin, radi tu u nekom pogonu i on me pita za tu fabriku nešto. Ja pojma nemam ništa o toj fabrici, sramota me. Nekako migoljim u svojim odgovorima i počnem da pričam sve ovo što ovi danas pričaju. Ne brini, samo da mi promenimo vlast, sve će biti bolje. I ovaj drugi skočio, pa i on to ponavlja iza mene. Ej, samo ti, čiča, glasaj, bit će sve dobro samo kad se promeni. Mene to do dana današnjeg muči, prošlo je 25 godina, kako sam mogao da budem tako neodgovoran i da takav odgovor nekom odgovornom pružim. Prosto sramota me i danas. Zato vas molim da samo razumete, posebno u ovakvim uslovima, kada svet i Evropa gore, a pitanje je kad i da li će se to u narednim godinama završiti ili ćemo biti pod tim velikim pritiskom, pod tim strašnim stegama. Dakle, sada nema igre, nema šale, glasat ću za nekoga, eto, šarmantan mi je, simpatičan mi je. Ne, glasajte za one koji su odgovorni, glasajte za one koji su ozbiljni, glasajte za one koji mogu da garantuju budućnost našoj i vašoj deci. I ja vas molim samo da izađete na izbore, da pokažemo svu snagu naše demokratije, svu snagu našeg naroda, da pokažemo kako i na koji način želimo da se borimo za budućnost naše zemlje i za našu decu. Mnogo vam hvala na ovoj veličanstvenoj podršci. Ja da sam ovoliko ljudi, da vam kažem, da me ovoliko ljudi sačekalo u Novom Sadu i Beogradu, ja bih se do neba zahvaljivao, ne u Rumi. Tako da vam beskrajno, beskrajno hvala, mnogo vas volim. Hvala na divnoj podršci. I 3. aprila da ih pobedimo. Da pobedimo za budućnost naše dece i da ih pobedimo ubedljivije nego ikada. Za Rumu, za Srem, za našu Srbiju. Živela Srbija! Hvala vam najlepše. Sve najbolje vama i porodicama.